Izvinite, molim vas. Izvolite. Rekoše mi da ste vi šef ove samoposluge ovde. Taj sam, jesam. A koji si ti? Ja sam novinar. U stvari vodim potrošačku rubriku u svom listu. Pa ovih dana ima dosta pritužbi na rad osoblja po samoposlugama. Ček. Ili je se to narod, mislim, muštarije žale? Pa da. Narod kaže da to više i ne liči na trgovinu. A što kao ne liči, jer za to što za njima ne vičemo, ljubimo ruke, klanjamo se, gospodo potrošača. Ne, oni ne znaju da se to uopšte kod nas govori. Žale se da ih vaši prodavci jednom rečju potkradaju. Pa odmah istrtljali novinarima, misle da će se mi pobesimo od stra zbog toga, jel? Zašto bi se besili, to niko ne traži. Nego? Jednostavno mole da naplaćujete onoliko koliko treba. Da. Vraćate tačan kusur i da robu dajete ispravnu i svežu. Razumem. Već si podlegao pritisku masa. Sve to, drugar, novinar, bezobrazno i besno. Pobesnelo je to što ima da bira. Najlepše bi mu bilo da nema ništa, nego samo jedno, pa ako hoćeš kupi, a ako nećeš poljubi, pa ostane. Molim vas. Idemo redom. Idemo, ajde. Da li robu ponekad naplatite i više nego što treba? Omakne se, ali života mi iz čistog haosa, jer više niko nema pojma pojmatijskog koliko šta košta. E, to je tačno, to ste u pravu. Malo pre sam gledao ovu flašicu šampona za kosu. Yes. Koštala je 1.800.000 dinara. Kad sam izvadio beležnicu da zapišem cenu, yes, na njoj je već pisalo 2.500.000 dinara. Da bome. Kad sam pitao kako to 2.500.000 dinara, yes, prodavačica je rekla, gde ima šampon za 2.500.000? Yes, gde ima? Ja sam je odveo do flašice. Yes. Kad tamo stvarno sad piše 3.800.000 dinara. Eto vidiš. A pogledaj sa šta piše na njoj, druga dana. Šta piše? Pogledaj. 4.200.000 dinara. Pa kako to? Pa tako to. Lepi cene ko stigne burazeru. Jel vidiš onog prodavca na vratima? Kog prodavca? Vidim. On samo tamo stoji i čeka. Šta čeka? Čeka automobil iz direkcije da prođe da mu doda novce novde. Po ceo dan stoji na vrata jer mu auto svaki čas prolazi i donosi nove cenovnike. Pa i dokle tako? Dok ne poludimo. Onda će da dignemo ruke od svega, samo će da se ujedemo između sebe, da vrištimo, da cepamo odela i goli da trčimo po ulicama. E vidiš, to se u trgovini zove jurio lud zbunjeno. A to je vaše gledište, molim vas. I ne bih se s njim složio. Pa sad ću. Mušterije su mi rekle da ste, otkad ste šef, sazidali kuću, molim vas. Što je to, đubre? Izvinjavam se, mislim mušterija. Mojte tako. Šta se njih tiče šta ja radim? Moja brešama posluga, pa mogu da moj materijal, moja građa, pa mogu da radim šta hoću. Bolje da zidam kuću nego da pijem i pravim skandali po kafane. Ali s vašom platom, kako? Otpaci, drug novinar, otpaci života mi. Sve ja to skupljam i nosim kući. E, pa na to se i najviše žale. Zašto? Kažu, nosite zejtin, šećer i ostalu robu kući. Yeah. Pa kad skoči dobro cena, ponovo je kolima vratite u prodavnicu, a to nisu otpaci, molim. Nosi, bre, kući za svoju dušu i dušu svoje familije. I moje dečice, i njima usta nisu rutava. Vole i ona šećer i zejtin i kafu. A to što posle vraćate kad skoči cena? Lažu, barabe. Sve ja to vraćam za njihovo dobro. Dođu tu pa kukumavše, molim te komšija, samo malo kafu, pa malo šećer, pa malo ovo, pa malo ono. A druže novinar, moja duša, samaričanska, dobrodašna, učini dobro delo, a vidi kako mi se vraća, vidi. Nemojte, ali vi tu zaradite dobre pare. Šta su bre danas dobre pare? Nemojte. Šta pričaš i ti koješ? Šta sam ja uradio ako sam preko plate mesečno uzeo 2-3 milijarde? Ništa bre, apsolutno ništa. Skupio sam mrvice. Drugo da ja sve sam uzimam i samo poslugu. Onda mislim, moglo bi da se kaže da je tu kanulo malo više. Ali bre, pogledaj štagar nas je ovde, bre. Svaki hoće svoj deo, s punim pravom. Ali to nije vaše, molim vas. Kako nije? Nego čije, bre? Da nije opštinsko, a?
Mi se, drugar, ovde znojimo, bre, mućkamo, pretačamo, prevenavamo, muvamo, poturamo, a to mora se nagradi. Neverovatno, neverovatno. Žale se mnogi kupci da prodajete i robu koja je prošla vrednost. A to je naročito opasno za prehrambenu robu. Lažu, lažu. Ma nemoj. Kupe pa odnesu kući i drže skuplju rezervu. Da. Pa se sami pobrkaju i između sebe potruju životami. Ma nemojte. Pa posle kažu, mi smo krivi što im infektivna isprala stomac. Da, da. Što se neko naš nije trovo, a jedemo isto što i oni. Bog, drug novinar, Bog ne da dobrim ljudima da stradaju. Nego, slušaj, idi ti pa poteraj ove glavne lopove, mislimo, mi smo sitne ribe, pljockavci. Da, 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 ali narod kaže da im je sa vama najteže. Kaže da se tu najviše nerviraju. A što se nerviraju? Imaju besplatno socijalno, nek uzmu za umirenje, pa onda neka dođu kod nas. Ja ne uzimam ništa. Pa šta će vama kad uzimate robu i ostalo? Dobrahlje, dobro, sada se nađi neka flaša pići za tebe. Pa dobro, nisam ja baba roga. Da me podnitite, jel? Ma nego kako? Lepo. Pa ja bre korak u životu ne mogu da napravim bez mita. Treba mi cement, daj mito. Auto da kupim, mito do guše. Pito, ne pito, ništa bez mito. Sram vas bilo. Ja sam očekivao da ćete se više braniti. Od čega, bre, da se brani? Kako, od koga? Od ovih zujavci što bi po ceo dan dušu vade na pamuk i piju krv. Nema gore stvorenje od mušterije, da ti bude jasno. Oni kako se probude ujutru, već počnu se tresu kako će da nas stradaju u samoposlugu. Ali zašto, bre? Zašto? Aj, kaži zašto. Jesmo mi ubice, bre. Vidi, vidi, drug novinar. Pogledaj, bre, moju fizionomiju. Pa slikar po meni anđela da crta. Pa ne bi baš vidi, mogo da... Vidi onu blagajnicu. Vidi, pa dobra, aj sad nju da preskočim. A što nju da preskočim? Pa uvatila je mušterje da joj krade iz ruke. I onda me pozove. Jer ja da vam odmah kao šef viknem tu na blagajnicu. Kakav je to? A ona, molim te, zgrabi flašu Knjaz Miloš kiselu vodu. Opali me u grudi, Bog te mazo. Ištera mi vazdu. Kad onda nisam zaklao šatarom što sečemo kreme nadle, neću nikad. Eto, vidite da kradu vaši ljudi. Ovu ste čak i vi uhvatili. Pa dobro, pa šta? Pa ima i ona živci. Ma ne. Zide i ona nešto u selo, pa joj pokrali šljaka blokovi i toga dana bila žena dezorientisana. Da, da, da. Čekajte, molim vas, je li ona odgovarala? Jeste. I? Bila 15 dana na bolovanje da sredi živčani sistem i da završi kuću. Pa to je strašno. Hvala Bogu. Stvarno neverovatno. Hvala Bogu da si shvatio da je strašno. A zamisli one što kradu devize. Kadar. Ej, Bog te mazo, drug, proveren na položaju, bre, pokrao nekoliko miliona dolara i tutanj preko granice. I to spasoš. Čak mu i milicija mahala kad je napuštao zemlju. A gde to ima? Nađe se, na primjer, kod nas. I sad njega, jel, pod pritiskom, sad kao Bajagi, tuže, jel, da se on vrati, da vrati dolari, a onda ide u Požarevac da uči drugi zanat. I sad, na sudu, on... Optuže ga. Nevin. Ej, bre, nevin, oslobođen. Ma nemoguće. Moguće. Jer ako po njemu krenu, ima stvar da se otvori ko Rajfešlus i odoše grbni kadrovi. Ovako, Vuk Nevin, pare nisu ni viđene, svako se malo zaljuljao, pa ostao na svoje mesto. Ništa se ne čuje, samo čuješ kako ovce bleju. Koje ovce? Narod. Blej narod. Ošišali ga i pustili da blej. Ma čekajte, molim. Kakve to vezima sa vama? Ima. Kakve zbog vezi? Njih. Mislim, zbog tih velikih lopova. Da. Narod je došao ovaj proce, bre. I zbog njih blej. Njima ništa ne mogu, onda daj samo poslugu. Zašto? Kako zašto? Zato što samo poslugu služi narodu kao Iberlauf. Da olakša i da ode. Kad rekao, odo, ajde, odo, ja stigle nove cene. Ajde, počni slepljanje!